Gde ste ljudi, pozdrav svima. Evo vrlo aktuelna tema ovih dana, to su olimpijske igre u Parizu. Verovatno ste svi videli onaj uvod u olimpijske igre, takozvana inauguracija olimpijskih igara, koja je bila poprilično kontraverzna, da ne kažem odvratna. E pa, ako vam to nije bilo dovoljno odvratno, ovo sigurno hoće. Svi znamo da se već na svetskom nivou propagira ta neka agenda homoseksualnosti, trans osoba i tako dalje. Međutim, po mom mišljenju, ovo je prevršilo svaku moguću meru. Zato što na ovim olimpijskim igrama u boksu, pazite, u kontaktnom boksu gde možete vrlo ozbiljno povrediti čoveka, učestvuju osobe koje su muškarci, a takmiče se u ženskoj kategoriji. Evo odmah ćemo objasniti kako je do toga došlo i zašto se oni ipak takmiče na olimpijskim igrama. U pitanju su dva boksera i to jedan iz Alžira. Njegovo ime je Iman Khelif, ja moram da pročitam, ne mogu zapamtim nikako. I jedan bokser s Tajvana koji se zove Lin Yu Ting. Ko bi ovo i zapamtio. O čemu se zapravo radi? Ovo su muškarci koji su tokom života promenili svoj pol i one su sada žene, jel tako? Oni su po svim zvaničnim dokumentima žene. Međutim, o čemu se ovde radi? 2023. godine, znači prošle godine, je se održalo svetsko prvenstvo u boksu. I upravo ova dva boksera su bila diskvalifikovana. Kao razlog diskvalifikacije je zvanično navedeno da su imali drugačiji hormonalni status, znači onakav hormonalni status kakve žene nemaju, a to je povišen nivo testosterona. E sad, nezvanična informacija jeste da su oni imali i drugačije hromozome od žene, jel tako, XY, onakve hromozome kakvi muškarci imaju. E sad, vrlo je važno znati da ovo nije bila obična doping kontrola. Obična doping kontrola, svi znamo, da podrazumeva testiranje na nedozvoljene supstance koje bi eventualno poboljšale performanse na samom takmičenju. E ovo je nešto drugo. Ovde se radi o takozvanoj polnoj verifikaciji. I vrlo je važno znati kada se polna verifikacija radi. Radi se upravo u onim slučajevima kada čovek promeni pol i onda da bi se osiguralo jedno fair takmičenje u kategorijama, jel tako, u kategorijama žene i muškaraca, radi se polna verifikacija kako bi se osiguralo da je ta osoba koja je promenila pol u svemu odgovara tom polu koji je i promenila, u ovom slučaju ženama, a pre svega hormonalni status, znači nivo testosterona, pošto znamo da nivo testosterona što je viši, to smo mi jači, brži i tako dalje, agresivniji i samim tim imamo daleko veće performanse. E pa tu polnu verifikaciju koja je izuzetno bitna nisu prošla ova dva boksera, znači ovaj iz Alžira i iz Tajvana. Šta se desilo? Oni su bili diskvalifikovani sa takmičenja. Oni su naravno tvrdili da im je medalja oduzeta, da su doživjeli nepravdu itd. Međutim, oni su diskvalifikovani, to je zvanično. Upravo zbog toga što nisu prošli polnu verifikaciju. Šta se dalje dešava? 2024. godina, evo u toku su olimpijske igre u Parizu i se regularno takmiče. Znači bez problema, evo sad 1. avgusta 2024. godine ovaj iz Alžira ima takmičenje, znači takmiči se prosto. Zašto sada ova dva boksera mogu da se takmiče na olimpijskim igrama, a bili su diskvalifikovani na svetskom prvenstvu? Međunarodni olimpijski komitet je navodno izašao sa saopštenjem da su nivo testosterona uskladili sa onim nivom koji ima žena, znači ispod one granice koje oni ne mogu da pređu, jel tako? Niko se ovde, ovo je važno napomenuti, niko se ovde ne izjašnjava po tom pitanju da li su oni promenili pol ili nisu, ali polna verifikacija se radi tada kada određeni sportista promeni pol. Znači, slobodno možemo da zaključimo da su oni nekada u ranijem svom životu bili muškarci i sada su žene i takmiče se u kategoriji žena. Ovaj Alžirac do 66 kg, a čini mi se ovaj s Tajvana do 58-59, koliko već ide. Takođe, ova dva boksera se ne izjašnjavaju ni kao trans osobe. Oni se izjašnjavaju kao žene.
Tačka. Znači, to je to. Evo vi sami prosudite i napišite u komentarima da li ove osobe vama izgledaju kao žene. Slobodno kucnite, brate mili, to je vaše mišljenje. I sada shvatamo da taj uvod uopšte u te olimpijske igre i tako dalje, cijela ona fešta nakaradna, uopšte nije bilo slučajna. Očigledno je da tu postoji nešto mnogo više i ko zna kakve će olimpijske igre biti 2028. godine i šta će se tu sve izdešavati. Međutim, ovo je vrlo opasno i to verovatno svi znaju. Boks je kontaktni sport, može doći do povreda. Mi smo na ovaj način upravo ozvaničili nasilje nad ženama. Znači, nekada je boks bio pravi muški boks kome naravno mogu učešće uzeti i žene kao posebna kategorija, međutim sad je ovo postao neki novi sport. Ovo je sport u kome muškarac tuče ženu. Ovo je neverovatno šta se radi. I sve to da bi se opravdala kao nekakva sloboda. Kao, znaš, ja mogu da izaberem identitet, kao ja sad idem da promenim pol i tako dalje. Znači, ovo su takve gluposti, ovo je neverovatno. Sve meni to u redu. Menio si pol, izjašnjava se kao žena, trans osoba. Pa uvedite, brate mili, za njih posebne kategorije. Neka to bude neka treća kategorija, pa nek se oni sami tamo ubijaju, takmiče, itd. Šta ve treba da rade. A ne ovamo da idu i da se takmiče sa ženama. Katastrofa. Također na ovim katastrofalnim olimpijskim igrama učešće su uzeli i neke trans osobe. Ja nisam mogao više da istražujem zaista ni ko su, ni u kojim sportovima. To ću nekom drugom prilikom. Bilo mi je bitno, vrlo bitno da ovo istražim, da vam prenesem prave informacije. I ja sam sasvim siguran sada sport uopšte i uopšte čovečanstvo kreće u vrlo, vrlo pogrešnom smeru. Ako je moguće, ovo treba zaustaviti sada, jer je ovo zaista katastrofalno. Sva prava čoveka su okej, sve slobode su okej, ali negde se moraju postaviti granice. To je to, ljudi, slobodno napišite šta vi mislite, kako bi rešili ovu stvar. Mi se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao, pozdrav.